Priča o rekonstrukciji vlade Srbije mogla bi da doživi sudbinu Koridora 10. Smanjenje broja ministarstava postaje tema o kojoj se dugo i mnogo priča, ali bez rezultata. Od najavljenog sastanka lidera stranaka i od januarske rekonstrukcije vlade, baš za sada nema ništa. Kada bi lideri stranaka držali reč, u vladi Srbije bi se spremali za rekonstrukciju. Sastanak koalicije najavljivan za januar, na kome je trebalo da bude precizirano smanjenje broja ministarstava, nije ni u najavi. Tišina u Nemanjinoj je odudara od svega što se moglo čuti prethodnih meseci. Tako i vlada treba da bude sa minimum troškova, maksimum korisnog dejstva. Najbolje je ona vlada koja uz minimum troškova daje maksimalne rezultate. Kako bi mogla da izgleda rekonstrukcija vlade, o tom posle nove godine. Ali nismo protiv toga, ali ajde konačno da mi neko predloži nešto konkretno. Ja mislim da ili treba uraditi radikalnu rekonstrukciju ili uopšte ne treba. Kako vreme odmiče, sve teže je u vladajućoj koaliciji dobiti odgovor zbog čega nema najavljene rekonstrukcije. Krajem prošle godine pompezno je najavljivana rekonstrukcija vlade već za januar. No izgleda da je vladajuća koalicija, kada su u pitanju fotelje, jaka samo na rečima. Danas niko ne želi da govori o tome sa različitim obrazloženjima. Od toga da je to tema o kojoj se samo govori u medijima, do toga da nema ništa novo, a ima i onih koje je sramota što već više meseci najavljuju rekonstrukciju vlade do koje još nije došlo. U medijskoj dokumentaciji Eberta navode da je 2009. o rekonstrukciji vlade objavljeno 405 tekstova, 2010. 615, a da samo u januaru ove godine je već objavljeno 150 tekstova. Tolika navala tekstova govori o tome da to postaje, da to je deo neke određene kampanje, medijske kampanje, koju nesumnjivo vode i iniciraju ne sami mediji, koliko stranke koje u tome nalaze određenu političku korist. Duga priča o nekoj temi bez ikakvih rezultata može imati posledice. Tema koja dugo traje, a nema rezultate, pa evo, prvo što im pada na pamet, to je Koridor 10. Ali evo sad je najavljeno da će u Koridoru 10 nešto da se realizuje već tokom februara, pa bi ishodno tome možda i ovde moglo nešto da se realizuje. Ako ostane to samo tema o kojoj se priča, ništa se ne uradi, onda će ona da bude određeni neka vrsta bumeranga za one koji su u vladi samo pokrenuli tu temu, a na njoj ozbiljno ništa nisu uradili. Građani ne veruju da će biti rekonstrukcije. Ništa, od tog nema ništa. Što? Tako. Pa treba se odluči jedno, ja mislim da je to više nego potrebno. Pa nema ništa. I ne mislim o tome. Mislim o drugim stvarima tipa kako da sastavimo kraj sa krajem. Vlada Srbije je sa 25 ministara najglomaznija u regionu, prema broju ministarstava u rangu je Indije i Kine.